Znači, kad ja umrem, nemoj da sam videla da je neko donao neku hranu i piće na groblje. Jeste čuli? Je li vam jasno? Pička li vam materija, niste došli da žderete i da ločete, nego da plačete! Da zove hitno, nije mi dobro! Hoću, ljubavi. Koja ti je šifra mobitela? Pozdravi, otovi, arabi! Što manje komšiluka, to je bolje. A sa familijom nikako. Pa znaš li ti koliko ja volim mog muža? Pa to niko ne voli muža koja što ga volim. Ja tačno, majke mi, kad bi našla švalera, ja bi tačno prvo njemu rekla. Šta ti, Jugoslava žena, šta mi pričaš, pa znam. Kad god smo imali neko slavlje, neko krštenje, neke babine, neke trojice, slava, udaja, ženitba, kad smo išli na rogove, uvek se posvađamo pre nego što krenemo. Ženo, hoćemo oči da povadimo. Joj, dok se okupa svekar, dok se okupa svekrva, dok se okupa živra, dok se okupa Milica, mi već mora da krenemo, ja ti ne okupa, ne odem na slavlje. Majke mi, joj, mi ti se posvađamo u kući, narod, komšiluk čeka napolju da krenemo svi zajedno. Mi hoćemo da izginemo. Sto put mi došlo da svekrvu tresnu šovačinu da je u nesvesti. Majke mi rođene, šta ćeš, niti tako posvađani odemo na slavlje, kao da se ništa nije desilo. Majke mi rođene, jeste preko šta ti je ženo, izginemo dok ne krenemo, kunem ti se, sve da tamo čutimo ne progovaramo. Kao da se ništa nije desilo. Jeste, samo kad su parastoci i sarane, e tad se ne svađamo, tad čutimo i idemo. A na slavlja posvađani idemo i ne govorimo. Kad ćemo ići na večer? Sutra. Sutra? A-a. Kad dođem po tebe? Sutra! Pa kada dođem po tebe? U 12. U 12? Dobro, ne deraj se, šta ti je čovječ? Još i batine da dobijem. A, hvala Bogu. Pokaži svoje zmijsko telo, slobodno smelo, pohvali se kad imaš čin, daj svima domaći zadatak, ni malo lak nisi ti kriv. Što sam starija, to više razumijem vještice koje žive u kolibama u šumi i požderu svakog tko uđe. Very good. Ništa, savjet mi treba. Počeli smo da blejimo i sve okej, okay. Imali taj dobar vibe, ja sam prvo fleksovo, malo pričao cash, mislim, možda sam bio i malo cringe, razumeš? Ali ona meni kao kupi lamba pa fleksio, ja rekao šta fleksuješ sa Renovom i ništa, kao okej, okay, gustalo nam nekoliko puta, počinjali nešto, ali ovo ti je kao neka faza situation shipa, mislim, malo sam ja, imam te boomerske faze jer sam na prelazu generacije, to je okej, okay, sve je to cringe, ali ono, ne želim da se završi tako što će da me unfollowa, ja se cimao. Šta možda mi kažeš? Zašto da spavamo kad možemo buljiti u telefone i ujutro lijepo izgledamo kao žrtve nasilja? Da plačem ili Dunav skačem,